Da li ispadne u vodu. To moraš zapao tu vidu. I dođe mu noga zapela. Nije, nije digla. Nije, sve je digla noga. Vidano, vidano! Gdje morate vi, kamenić? Ane, jer vati, tako digi bitano. Ja bi joj malje polizu gledati. Gdje mi do zapela mu noga? I one ti sve mlađe love ribu. Ja se ne bojim. Pokonaj za to, kako je.